Kompanija Delta Motors kao zvanični predstavnik BMW motora da u Srbiji pomaže Asocijaciju za bezbednost motociklista u organizovanju korisnih radionica za sve nove, tako i stare bajkere. Kako spremiti motor za putovanja, kako putovati, kako biti bezbedan tokom korišćenja motocikla. Jako nam je drago da smo deo ovog projekta i podržat ćemo ga i uvek u budućnosti. Danas je druga radionica posvećena bezbednosti motociklista. Ovaj put je posvećeno motoputovanjima i to dalekim motoputovanjima u organizaciji Gravea, Asocijacije za bezbednost motociklista i uz podršku Delta Motorsa i BMW Motorada. Danas imamo fantastične goste koji su obišli gotovo celu planetu motociklom, puno dobrih iskustava i ono što nam je ključ da delimo znanja među motociklistima. I mislim da ćemo i ovakvim okupljanjima i predavanjima dosta unaprediti i bezbednost saobraćaja u našoj zemlji. Današnje predavanje u organizaciji ABM-a, Gravea i uz podršku BMW-a, odnosno BMW Srbije, je jako bitna stavka za motocikliste u Srbiji, s obzirom da su pokrenuta neka pitanja koja do sada smo obično tražili na društvenim mrežama ili po internetu. Kada se jedna grupacija zainteresovana za istu stvar nađe na istom mestu i dobije prave odgovore od ljudi koji su adekvatni u smislu da su prošli i da imaju iskustva sa tako nečim, to postane neizmerno važno. Ovo je druga radionica, očekuju nas još 10 radionica, svaka ima posebnu temu. Sve veći broj motociklista se uključuje, dakle to radimo u zgradi Grave osiguranja na Novom Beogradu. Radit ćemo tokom cele zime, svake prve subote u mesecu i pozivam sve kolege motocikliste da nam se priključe. Imaćemo i poznate goste iz inostranstva i očekujemo onako baš da bude dobro i zanimljivo.